Ćao! Kao što znate, nije mi bilo cijele prošle nedelje, u stvari možda znate, možda ne znate, možda ste se brinuli gde sam, možda niste, to nije ni bitno. Danas za vas imam Q&A video, prvi u nizu. Pre nekog vremena sam ostavio tamo na YouTube-u jedan kratak video gde možete da mi postavljate svoja pitanja i nije vas bilo mnogo, što je i logično, pošto moj kanal nije veliki, ali je bilo vas koji ste mi postavljali po nekoliko pitanja, tako da sam ja to podelio u nekoliko grupa i snimit ću vam nekoliko videa iz razloga što ne želim da vam snimim jedan video koji bi trajao pola sata. Za danas konkretno imam YouTube edition, naime pitanja su mi postavljale Miličina mama i Bisera Bibi kanale, linkove njihovih kanala ću vam ostaviti dole. I da ne dužim previše, odmah ću da počnem, prvo ćemo krenuti sa Miličinom mamom. Prvo pitanje je bila omiljena youtuberka, ne znam da li sam mislila na stranu ili našu, ali ja ću reći obe. Što se tiče stranih, omiljena mi je Miranda Sings, zajedno s njom ide nekako Colin Bellinger, ali eto, ako moram da izaberem, onda Miranda Sings. A što se tiče naših, mogu da kažem da mi je omiljena Ana Tukec, jeste da je ona beauty guru i da ja baš nešto nisam opsednut tim stvarima, ali volim nju da gledam, pošto mi je jako zanimljiva i u poslednje vreme su se jako zgotivili, mislim ne u poslednje vreme, od kako se dopisujemo, mi smo super, tako da nju i van YouTube-a volim i na YouTube-u, tako da eto, njih dve. Sljedeće pitanje je da li gledam britanske ili samo američke serije. Mogu da kažem da gledam glavno samo američke. Gledao sam od britanskih Downton Abbey, ali sam prestao, nešto su me smorili, tako da sam od njih odustao. Gledao sam ranije neke druge, gledao sam neke realitije britanske, ali eto, sad trenutno uglavnom su to samo američke serije. Da li sam gledao serije IT Crowd, Office i Statiste. Ja moram da priznam da sam googlao za Statiste koja je to serija, nisam bio potpuno siguran. Moram da priznam da nisam gledao ni jednu od ovih serija, tako da Seksi grad ili Očajne domaćice. Seksi grad uvek, to uvek mogu da gledam. Volim Očajne domaćice, ne mogu da kažem, ali nekako Seksi grad mi je onako bliži srcu. Volim New York, volim njih 4, pogotovo Carrie, tako da, eto, biram Seksi grad. Šta mislim o seriji Režim, odnosno Nip Tuck? Mislim da je super serija, skoro sam nešto baš hteo da je gledam, pa nešto nisam. I u poslednje vreme se nešto vraćam na neke stare serije, ali generalno mislim da je super serija. Ako eto zanima nekog od vas, vi obavezno lajkujte ovaj video pa možda snimim nešto o tome, pitat ćemo što da ne. Sljedeće pitanje je gde se nalazi Kiv Slobode, nalazi se u mom omiljenom gradu, New Yorku. Sljedeće pitanje je koliko je 5 puta 8, to je 12, ne 13, ne 40. Nisam nešto dobar matematičar, ali ajde, za toliko znam. Poslednje pitanje od Miličine mame jeste koja je najveća ptica, da, smiješno, ali ja znam koja je najveća ptica je oro. Sad prelazimo na moju dragu koleginicu Biseru Bibi i ona je jedan super lik, također ću vam link njenog kanala ostaviti dole, ako već niste videli da vidite i da se pretplatite, a sad ću priđem na njena pitanja. Prvo pitanje je kad ti je klecnula da snimaš za YouTube. Moram da priznam da je to nekako došlo, nije iznenada. Želeo sam neko vreme već da to krenem i da napravim taj kanal o serijama, jer ako me pratite od početka znate da sam imao ranije i blog, sad je to sve već na mom sajtu, na kom sam se bavio serijama, što recenzijama, što nekim drugim stvarima. Tako da nekako bilo prirodno, valjda, ne znam, ja volim da se snimam, očigledno, nisam to ni znao da postoji u meni, ali nekako je kao to prirodno došlo, mislio sam da će možda lakše da dođem do većeg broja ljudi putem YouTube-a nego što je to bilo putem bloga. Sljedeće pitanje je odakle sam i gde živim. Ja sam iz Plažana, to je jedno mesto kod Despotovca, a ako ne znate gde je Despotovac, onda ću vam najlakše objasniti. To je kraj gde se nalazi Resavska pećina, gde se nalazi manastir Manasija.
i tu trenutno živim. Živio sam do nedavno u Kragujevcu. Bio sam na privremenom radu, kako ja to kažem, u Kragujevcu, pošto sam tamo studirao, sad se vratio kući. Sljedeće pitanje je neostvaren san. Pa sad imam ja puno neostvarenih snova, moram da ti priznam. Ali recimo neki od njih je, malo pre sam pomenuo New York, volao bih da ga posetim, onda ima tu nekih što materijalnih, što nekih drugih stvari koje bih voleo da sebi priuštim, koje su mi onako neka neostvarena želja, ali ajde recimo neka na prvom mestu bude to, pa onda nešto vezano i za taj poslovni deo i tako nešto, što bi svašta nešto voleo, ali bože moj, valjda će se nekad nešto od toga i ostvariti. Omiljeni film, ja moram da priznam da ja filmove baš i ne gledam, ali recimo ako moram da biram, to bi bio Harry Potter svih onih koliko ih ima. Poslednje nešto što sam gledao jeste film Hot Pursuit sa Sofijom Vergarom i Reese Witherspoon, i ako želite da snimim recenziju o tom filmu, iako to ne radim inače, onda lajkujte ovaj video i ostavite mi dole komentare. Rado ću vam snimiti, pošto se ja zaista onako sita isplakao od smeha gledajući taj film. Sljedeće je horori, da ili ne, ne nikako. Ja horore ne volim, čak drugi jedan mi tera da gledam neku seriju i da snimim recenziju za nju, ali ja ne mogu da se nateram na to, jer mi je nekako, ne znam, ne mogu, meni to nešto ne ide mi to. Čak sećam se negde, kad sam snimio prvi video, neko mi je pitao za seriju American Horror Story, to tako zove, da, ja mislim da se tako zove. Kao što nešto nisam naveo tu, iskreno, nikad se nisam usudio da to pogledam, iako su mi rekli da to nije toliko nešto strašno, ali ja recimo, eto, ne mogu da se nateram na to i niti mogu da se nateram na bilo koju drugu seriju koja tog nekog tipa vuče na to da gledam. Poslednje pitanje od Bisera je bilo da li pijemo kafu u skorije vreme. Nadam se, pošto znam da si ti iz Kruševca, a moja jedna od najboljih drugarica živi u Aleksandrovcu, pa ako budem dolazio u neko skorije vreme do tamo, onda ću svakako doći, pošto Kruševac i Aleksandrovac nisu daleko jedno od drugog, tako da se nadam i nadam se da ćemo zajedno snimiti neki video. Eto, to je to što se tiče ovog videa. Kao što rekao, neću ja dužim, dakle ovo je čisto YouTube edition, Q&A YouTube edition. Ako vam se ovaj video sviđa, obvezno ga lajkujte, pretplatite se na moj kanal. Ovdje ispod ovog videa možete da mi ostavite u komentarima pitanja za neki naredni video. To je bilo to. Vidimo se uskoro. Ćao!